dajte vi meni pare, nemojte vi. Viš ovaj moj Živkicu Milan plaće. A ti došao do mene da... Šta je? Ajde, smir se. A kako vi živite tu? Kako živimo? Pa vidiš, krademo struju, a ovaj moj sin ne zna ništa. Samo u taj telefon gleda. Ne znam, da mi umre moj sin, ovaj tu. A što vi pušite kad imate dete? Pa pušim tako mi je Bog podario. Da ti to mene pitaš, a? A jeste vi normalna, Šakira? Ja sam normalna, ali ja nemam šta da jedem. On je moj muž, samo luta, ide da pije. A šta je to, kamera? A šta će vam to kaminđuša? A to mi je moj svekriva kupila. Moja svekriva mi kupila kad sam se udala za A kako vam se zove to dete bez glave, bez noge i Ma bez... ne diraj ti moje dete, ja sam ga umotala. Joj Bože! Čudi Milane, tu spavaj. Da pričam sa ljudima. A jeste vi normalna žena ako bacite svoje dete i umisao na njega? Nije moje dete tamo, tako sam ga ja naučila.